pravim torbu, ale, pravim torbu, ale, pravim torbu, ale, stavio sam mlevenog mesa, stavio sam rezanci, stavio sam šangarepu i malo, ne znam, celer, tako nešto. Brale, miris i ukus. Domaćinski, ova supa vredi mnogo. Vredi zlata, vredi zlata. Vredi zlata, nešto je mračno, nešto danas. Kale kitchen, kale kitchen. Nije mi ništa teško da napravim. Kali kičen, kali kičen. Brale. Brale.